Draghi nasci dopo gli altro danas i 30 studenti i redoviti iz Jelengaj jesu redovni su vjerojatno biti stalo na Jelengaju jer nešto prtljaju sa ovom njegovom poslom primjestili jedna slika sa da se ova strema mirovina njegova ova čekaj dođi teta čuj ja ću tebi dat svoju teta vježbalica. A valjda ne, šta se zbiva? Pa se onda sad, ne znam kako se zapisano pribacili na mali Jelengaj. Ovaj, sad idemo na mali Jelengaj, tako da. Da. I to to vidjet ćemo na drugi, koliko će dugo biti to. A na Jelengaj tako moramo ići radi toga što ima dugog logopeda. Da. Ova gospođa kod koji smo bili logoped, dala mi broj od kolegice. Tokom ovog tjedna ćemo gledati Jelengaj ponovo, vidjet ćete i taj video, eto. A eto da vam mi malo velimo novitete. Znam da niste bi da svi očekujete naše vjenčanje i svašta nešto. Evo ja ću reći javno, u subotu je bila jako lijepa svadba. Kumovi su napravili dobar štimun. A cure koje ste možda vidjeli na Instagramu storije, cure su odradila ono neočekivano što su njima mislili da će biti možda i mrvicu loše, ali one su dale cijelu, njih dvije su dale punu sebe u taj agažman. I stvarno... Bilo je sve jako lijepo. Da, bilo je sve jako lijepo. Danas dolaze snimke u cijelosti svih kuteva crkve. Tako da će kroz ovaj tjedan biti i sama svadba i sami svijet. Da, ovo je bilo drugo, slavlje je bilo u makedonskom svijetu. Da, i to ćete vidjeti neke dijelove. Da, to ćete vidjeti neke dijelove isto. Jer, ali kasnije lijepih se snimali... Ja, bila je živa glazba, ali nažalost ovi su morali ranije otići. Ali vidjet ćete i te dijelove, ima ih poprilično. Ne bacati. Ej, daj medu, daj. Bude tata metni medu tu. Kuma je odradila jedan dio dobar, stvarno ne dobar, odličan. Kuma mi je došla šminkati, kuma mi je poslala vječenu haljinu. Vidjet ćete sve imamo spremno za vas, naravno. Danas pomalo će se videi ažurirati zapravo i vidjet ćete sve. Tako da je to to. Mi s nas dvoje smo u braku, supruga ima moje prezime i od današnjeg dana znači, radit ćemo na tome da dignemo kanal u pozitivi i da stvari budu bolje. Znači, nema više negative, nema više ništa. O, ono policajca. Da. Ovo ti je Marica. Što znam. I tako da je to to. Druga stvar. Uživali smo i tako da, eto. U hrani čak smo baki odnijeli da... Da, bilo je jako lijepo u restoranu, stvarno, to je Sveti Nikola makedonski restoran, tradicija naravno, bili smo u mom kvartu i što se tiče makedonske glazbe i makedonskog jela, čak su nam čestitali. Da, stvarno i čak i cijeli taj bend koji je bio dole. Mislim da su bili 3 pjesme otpjevali za nas. Da, neka 2-3 pjesme za nas. Bio je tu i uključen naš Toška. Šta sam htio? Tako da smo i njegove pjesme su odsvirali par. I eto. Čak mislim da je i to bio tako napravljen da ja imam pregled na njegov
na njegovu sliku i tako da, eto, bilo nam je lijepo, konobari su napravili tako dobar štimung, nemre bolje, stvarno nemre bolje, jer bio bi... Da, su bili onda na kolačima i sa kumom. Da. A Ivanovom kumom u restoranu, znači da smo mi napravili. I tako. A naši novi kumovi su vam zakon. Ja bolje kuma nisam mogao poželjeti. I da je bila čak neka ljubavna. Čak da sam trebao birat kojeg bi kuma izabrao da ih je bilo više na raspolaganju, ja bi opet svog izabrao, jer moj kum je ono pravi, pravi kum na svojem mjestu i slažemo se u svemu i drago mi je da se moja supruga slaže sa svojom vjenčanom kumom. Stvarno, vidjet ćete i na samoj svadbi i na samom svemu. Bila nam je predivna. Tako da... Bili su moji friendovi, bio nam je... A evo i prstena. Da, možemo. On je srebrni. Pa vidiš da imaju naši kumovi tamo. Znači nismo puno griješili. Tako da, eto. Meni je to jako drago da smo to odradili. Da, i to se je dalo pomirati imena i datum križanja. I ono je znak kao vječnost što je. Što izgleda kao osmica. I to smo dali stvarno, vidjet ćete sve pomalo slike dolaze, nisam ništa htio prije objavljivati, zato jer mi imamo, ajmo reći, nekih ljudi koji nam su se dosta petljali u život i dosta ih je bilo teško obraniti se od njih, jer to je, kažem. To je tako. Druga stvar što hoću reći da mi smo ljudi svi katolici i da moramo poštivati jedno drugo. To je jedna stvar. Čekaj se ruku, pa ovaj... Da mi ne bude gučno. Ovaj, mi ljudi smo katolici i moramo se podržavati. Na dan svadbe ja sam vidio koje ste vi gluposti pisali po našem YouTube-u i svašta nešto, ali to ćete vi vidjeti tek pred Božić kako će to lijepo u finalu izgledati. Jer mislim da je bilo previše da vi nas, da vi, ajmo reći, da vi stvarate krivu sliku o nama četvero i o meni i o supruzi, tako da ja stvarno to ne želim. Ja znam da ima i hejtera i svašta nešto i zato je uvedeno to da se svaki 10 dan da se video po samo sebe da se čaje. Pitali, a nisu se da pitali ti ljudi koji su nama kroz život vadili problem. Bez veze nas uzrujavali sa nekim svojim gluparijama, sa nekim svojim idejama. Da su oni nas uznemiravali. Tako da sad sa ovim dijelom ja završavam. Sad ćemo se posvetiti braku, novom životu. Novim svime. Ja sam... Ja pred noći svako noć spavao. Ne znam iz kakvih razloga, a stalno se budio.
A dobro, gle, zubić. Pa gle, zubić se. To ti isto koji temperatura mi dam. Zašto je preko dana niska temperatura, a zašto preko noći temperatura se diže. Diže se, to je prirodno. Ali dobro, mali nema. Tako i bolovi. Zašto ja kad sam vadio nokat na nozi, preko dana je miran bos. A preko noći nisam mogao spavati. Tako da ovo kad sam ja dežurao cijelu noć uz maloga, to kad sam ja dežurao cijelu noć uz maloga, meni nije pojavno. Bolje da sam ja dežurao uz njega, nego da je meni nešto boljelo, da mi je bilo mučno, da sam imao nekakvih zdravstvenih problema i to. Znači. Da sad ovako, da vam predložimo stvari koje ćete danas eventualno vidjeti u kud idemo, šta radimo i sve ostalo. Znači prvo je po redu trg ljekarna. Druga postaja je moj friend da pokupim snimke. Treća postaja je mali zelengaj ili zelengaj. Četvrta postaja je bundek, kanosa. I peta, eto, otićemo nešto kupi za kuću što nam treba, što trebamo napraviti. Da. I to bi bio za današnji dan raspored. Prije zelenga je prije kretanja na Goljaku. A dobro, to ćemo sad, to se podrazumijeva, ali vidjet ćemo kako se... Uzeti malom, jer on pola 12 treba jesti. On da, ima 1.45. Da. Griješka? Da. Sad je popio svoje mlijeko. Da. I tomu je sad zasitio, ono u formule je popio, pa je sad to dobro. Pa je. Nije loše, kažu, nije loše. Tako da, eto, malo ćemo se usputi prešetati, lijepi dan, u subotu je prašala, kiša, Bože sačuvaj, da, i ovim povodom se zahvaljujemo našim kumovima, mojoj prijateljici Sandri, frendici, kako god hoćete, mom velikom friendu, to su dva, video snimatelju Robiju i fotografu Ognjenu. Dragi Ognjene, slike su ti mrak. Bolje nisam mogao očekivati. Stvarno, svi detalji su na slici i to je ono kad sam vidio slike zakonski. Tako da, eto, drago mi je da si bio dio mojeg serijala i da se, eto, i Robiju se zahvaljujem što je ipak došao u restoran, a bilo je da neće, da ovo, da ono, što mi je možda malo bilo krivo, ali eto, drago mi je kad sam ga vidio da je ipak došao i da je bio jedan dio vremena posvećen nama, to mi je bilo ono eksploziva na kvadrat. Tako da, eto, sad mi polagano idemo. I to je to. Eto, tako da, mi tu malo idemo. Tako da, eto. Eto. Eto, šta drugo pričati? Bila nam je lijepo. Da.
Eto, lijepi dan danas. I tako da, jedino kažem, mi idemo sad na Zelenga i nije mi baš on li gradu, ali dobro, Bože moj, ja što ću. Pokudom i da neko bolja, toliko nam je još dalje Zelenga. Da. Nije meni do Zelenga, nije problem doći. Nego ona cesta, tamo nek ti se neko doveze sa 80. Tamo nešto. Znači, to je ono, to je napravljeno za ljude koji imaju auto, taksi, neki kopci. Ono je dramaturgija već. Tako da, sad će i on pokazati kako hoda. Da, da. E da, Ivan je počeo malo pokazivati hodni za hodine, su ti bio ovih jedan dana na parku. Da. Tako je snimit. Snimat će se, snimit ćemo u kući taj dio, imamo gimbal, imamo sve, cijelu aparaturu doma. I malo ćemo to zabilježiti našim električnim okom. Tako da, eto, šta drugo ljudje ti reći, to je takav je i to je to. I Bako kaže da je san tražio da hoda. A, tražio i mene. I mene nije, neki dan. Nije. Baka nije lagala, baka je rekla... Pa ne, pa dobro. On ti sam dođe i ovako ti se digne ruku i... I to sve. Da. Da, ali se plaće, pogotovo ove plaće koje ti imaš. Sve to, to je dosta masno, može se. Bolje on treba osjetiti. Ne, on se primio meni za noge, a ja sam ga primila gore za ruke s prvi strane. Tako da sam ga učvrstila da ne bi pao. Tako da kažem. I hodali smo onako kako je rekla, kako je rekla sam, ta vježbalica. Ne. Ali mislim... Ne, to su. Nema to su. Kaj, loviš jako vježbalica. Vježbaš? Kako? Ti vježbaš, Valen. Da, da. Znači, služem ja ručice u zrak. Služem ja dvale ručice u zrak. Da, da. I to. Ma, ima njih dobro. Ima njih dobro. Pa dobro, ne. Kada mi šestat onaj većinu laka iz glave, ali dobro dođe da se opere kroz. Da. Tako da, to je tako, nije Bože. Ma sve je to superiška. Tako da. Ne to. Znači, to su to. I peti je dobro da... Da. Ne mogu da budu. Mikrite se. Moram curkama koje su nam uveličale stvari poslati slike, videe, dio robira i toga i da to sve pošaljem da imaju za uspomenu i dugo sjećanje. I čak mi se razmišljao, ako bude župnik opet bio aktivan, da ga pozovem da krši, da ih pozovem da krši. Jer stvarno ono,
odradila, super. Onda ga kad ne steka, kad se onda... Maka, pusti ga, pa ide se. Ajde, još se nije da se uzla. Ja, pred sebi da ne spumijem, pa onda... Onda možeš. Igra se i ovaj. Aha, dobro. Pa, zakaj. Aj, tak i tak ću odnijeti mu jednu... Zahvalnici je. Paniku pomutni oko crvenila na guzi, neka ništa skoro. Ma ništa, ma to ti je prolazno. Na kraju se povukla. Ma da. To je vjerojatno od... od ovoga stolice i od mokače. Ma da, pa to ti je, zato ti ja kažem, njega treba često preslači. Pa svaka malo, pa čak i kad prdne, pogledat šta se zbira. Jer on je sad godinu dana kužiš, njemu je već pomalo sve to jači. Pa se biće 6 mjeseci, ali 10 mjeseci. Znam, ali ja ti kažem, svakim danom da, sve jače i jače. Stolica i jača mokraća. Da. A nije zapravo nikakva. A perenski osjet malo da bi perenskog osjeta, ali taj za bebe koje perene nose je normalno. Da. Da. Ajde, boj, sad ovaj pobjeda. Pa, pa, da. U tome da se reži. To je tako, okej. Super, to sve izgleda. Nije to ništa. Ništa to novo nije. Sad će tata sad u pamitek dole, kod ovoga Črgića, pa će mama stjera da ide u pekaru. To je to. Da, to je tamo. Ej! Da, ima mi, da. Neka ovom... Pa bit će, pa mi je bilo prevruće. Ono je bilo prevruće. Ako mu je makne, da ga vijene. Da ga vidimo iz muzike svoje. Ali to smo malo smjeli, da napravimo dobro. Pa dobro, kad ti doktorica kaže sve, onda znači sve. Dobro, ali računajući na formulu da i dalje formulu jedem. Barim mi dan pak na dan. Pa dobro, da, ali... Obrok. Sve ti je uključeno, osim... Još uvijek jagoda i meda. Da. Jagoda i meća, ja mislim, možete kasnije jesti. Da, samo ne znam, gdje ćemo med nabaviti. Gdje ćemo med. Nabavit kad je to, svugdje vidi za to. Znam. Ne, samo kažem, pa ne moram... Vidiš da je to sad sve. Jesi me da neće, ali ono... Mali ripas da moriš. Mogao sam vam pauk naručit da vas digne, bilo bi vam puno jeftinije. Ha? Pa tako da ne trošite naftu. Hvala! Hvala! Joj, ti... Pa ti kavaš? Bilo bi njemu puno jeftinije. Kad ga opiče sa 600-700 eura kazna, pa da vidiš. Pa ti auto ode na deponiju, pa ti ležarinu stisnu auto. I onda ti dođe kazna i dođe ti fotografija da mi. Onako, u kompletu. Hrvim.
Pa smo tako taj zakon postrožili, pa to voli glava. Sad samo ne daš žmigalac pravovremeno na cesti, evo neke kamera. Da. U slika, evo ga. Up. A mi se čuva da se oglasimo da smo pisali. Iako ja ću zatrpati, onda sad jedno nebo. Kako smanje ili... Tako da on. Tipa lahat. Ovaj, šta sam ti htio reći, sve je bilo zeznuto. Kad se grad razbio, pa ti pauci, pa to. Pa kad je pauk počeo voziti, pa je svišli po ovom nekom zakonu, kad su aute bukne, a ne ono da ga metu. Sad ja ne viđem više tog pauka, što je imao traga karoseriju za prva dva kotača, a zadnja su bila ono... Dobro. Pa, o tome se radi. Pa metno lijepo napumpaju tu. I lijepo ti vuku u zadnje kotače, joj kak je to ružno bilo za vidjeti. Onda bolje da... Onda bolje da je ovaj... Da su ga digli i gotovo. Tako, tako. Ajmo, penjić na malo. Da. Na uskom prolazu, kako strota. Kako strota, sve ljudi. Ono, sad se one srele, podi na vince, na kavu i bok. I on tvrdi da ima to između 800 i 100. Uš, tako dobro. Ja kažem, ljudi se tako nekad ne obaziraju, ono, ma šta, ajmo, vrglaj. To je to malo ekstremno sljedo, a dobro. Да, да. Так, да. I tako, tako da kažem. Ne znam. Dobro. To je tak nekad ono... Brutala, autentič izraz da je to... Ne znam. Tako. I onda ne plaćuje nas. Kaj ima neko? Ha? Da. Tako da kažem. Možda jutro. Sad mi nije vruće. Nam papo se je, presvuće nje. I dobro. Ti ga dobro namazala sam, da. Ma da, treba. Dva debela slova, klijeme si. Ma da, to ti ne gleda. Aj te pelene, ko zna kako to ih gleda više. Jel je to? Tu.
Ne znam šta bi čovjek rekao na to sve. Da, da. Ne znam. I onda mi neko nešto priča. Koji Marina kaj jučer toliko bila, ne znam šta je bilo. Ona kutiš, jesno da se nekaj uvijek može pokvariti, nije ni meni drago da je printer otišao u banalu. Kad sam vidio ono kad ga palim, ona dole ona pločica, ona se je iskrivila, jer je to bilo tako otvornički, šta je papir uopće, on njega ne guta, oni valjci su on kad je povukao valjda papir, budaletina, pod printera, kad je uvukao valjda snopac 4, on je prošao kroz valjak i papir se je lijepo domagao tamo i valjda je stigao valjak. I valjak je ovdje nitra. I valjak je ostao u šusu. Znaš. Tako da, ali vidiš na tim printerima nigdje ne piše koliko fotopapira ide najviše u kazetu. Nigdje, ja sam vidio na internetu tražio, možda ima ne znam, 19 komada, 20, 50. Ne znam. A i možda i jedna kazeta već. Sva izronila. Koliko smo mi stvari iz njih iz tog printera isprintali, on je svoje dao. Da mali kako nije ono da suđe to ovo ono. Ja bi njega metnio negdje da on stoji. Ali šta kad on pude bogoj? Kad on pude bogoj, to je veliki problem. A to da on... I onda se žele da im je loše. Pa mogla sam biti unutra i dakle, jedna je mogla ove sve tri mene zasijele su po... Da. Tako da. Je, je. Kako je to sve brzo prošlo, pa to ne mreš vjerovat. Gdje ste? Kamere? Gdje? Tako je stričak taksi. O, jadno ne mreš. Ajde, put se sviđa i daće. I tak.
Pa ne, taj trubić bez veze, pa vidi, čovjek ide na rikšericu. Tak sve ono, neki tu smo kupili. Dvoje sam. Niko nema živati za njega. Nema, niko više živa. Šta ti? Vano samo gledaju, ono. Ja kad sam imao 17 godina, pa ima reći. I ono, pa to se lijepo vozilo, niko nije nikome trubio. Danas, samo malo, ne da ti žmigala, evo ga. I tako legne na trubu, kako onaj bezobrazno nekako. Čemu to se? Pa dobro, što sad? To se trubi, to ovo, to ono. I onda ovi zakon... Meni su najbolji ljudi. Ovdje je danas mislim da je prekinuo jer ovoga... Ko? Hoće ti da. Da skoro da smrti voz. Ali prije je nekad bilo i lakše voz. Sad imaš te. Da smrti svoje voze možda malo prije. Prije je bio zakon. Prije je bio zakon. Koliko se ja sjećam, prije 25 godina se nije smjelo dovoljiti. Znači. A sad je promijenjen zakon i sad čim napuni 18 godina, on ide u autoškolu, tata je neki veliki buđa, lijepo mu kupi mašinu da boli glava od snage i dok. Sad pa je Đuro, on je Ivoni kupio onaj mali, onog Mitsubishi. I ona, makar ju je kupio kad je, za njenu, za rođendan, šta, kupio Mercedes. Ali ona ga ne želi voziti, evo, vozi ga on. Ona ga je možda sve ukupno vozila jedan put, dva. Tak, da, on. Aj, on se javi. Onda, mislim da je... Da postoji zakon da se mora, znači ovaj koji je za tek položio, da ima u sebe, da mora imati određeno vrijeme suvozača. Da, da. Onda se odizna od svog nego iskustva u zove. U iz obitelji. Da. Iskustva u zače u sebi. Da. Susi je bio sa jednom i drugom kćeri, suvo da će jedno, dva, tri mjeseca. Tak da ono. Vidim, taj zakon je svi smjeren. A trebao bi biti. Ali znam da idem... Jel ti dobiješ, kad dobiješ, recimo u autoškoli Mercedes, Fiat, Peugeot, nebitno, te imaju na raspolaganju i koja je vozila slobodno. Svaki auto se vozi drugačiji, svaki auto ima svoju tu percepciju. Kužiš, tako da ti, ono, ti polažeš autoškolu na Audi A8, a sebi kupiš, ne znam, Renaulta ili neki, ne znam, Mitsubishi, nečega, on se svaki sasvim drugačije voze. Jer recimo svi ovi jači automobili, Audi, BMW, Mercedes, Jaguar, oni manje više, ti svi auti imaju automatski minjač, isto kao i Tesla. Tesla ima automatski minjač, znači ti ne gubiš vremenski na prebacivanje brzine. To što imam zapravo sam. Koliko ga zvekneš na gasu, toliko on sam sebe ubaci. Ušć. Isto koji je od kuma auto. On ima
automatski minjač. I on kad ga stisne jače, on brže ide. A kod autobusa je bolje, ovi novi, ovi manovi autobusi, pa onda Setra, pa Mercedesi, imaju čak na motoru kopčicu. Znači, recimo, kad si s njim na autoputu, ne znam onda, a digneš gas na recimo 80, recimo, i makneš nogu sa gasom. I autobus, ili to vozilo samo održava tu istu brzinu. Nema ono, znaš. I onda kad treba da koči, onda legneš na koči. Ja. Oj, što je, tu cukka. Maj, to. Tak da kažu. Ja. Да. Kaj si prepljeva? Ne, to ti je tak draga, ima tu. Šta je tu bučni, pa to ti je. To je ono. Ne, moraš pocijeća, znam sve. Šta se mora kupit? Sve mi je jasno. Le. Kupu lele. Da. Oho. Tako. I tako kažeš. Opet mi nešto nekakva alergija. Ne, nećeš morat biti doma jedno vrijeme i gotovo. Znaš. A znam. Nekakva ambrozija ili nešto to nemaš. Mogu ja biti doma? Bićeš u zatvornom prostoru. A mogu samo na 2 minute izaći na balkon za pokupim veći opet i isto stvar nekako. Znam, ali to je moć. Znači, ako se mučiš bez njega. A nema smisla da se mučiš, ako možeš idući. Mene kad je zezala alergija, recimo,
to pogotovo, to je bilo uvijek subota i nedjelja, recimo, ja ti kako se zove, nisam nikud, bio sam doma, malo sam otvorio prozor, izašao u kuhinju, da mi se soba razvjetri, mama otišla da otvoriti i vratio se u sobu. To ti isto koji sa koronom. Znači, to ti isto koji sa koronom. Tako da on. To ti se tako draga radi. Ajde, Bembe, rastisne kočice. Tak, tak. I to je to, ljudi moji, evo nas. Na Evropskom trgu. Da. Na Evropskom trgu, lagano. I... Ulazimo panom Jelačiću. Jeste, sad ćemo po kutu Fantek, ljekarna, Fama i nastavljamo putovanje prema našem dragom Zelengradu. Kaj, loviš zrak i on je opet? Da. Da, da. Da, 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 da. Ne znam kako ta Lurska ima tako loš zvuk, pa da ne snimci, ja ne znam kako će to montirat, ni zvuka, ni... Bože me sačuvaj. Oho! Bože me sačuvaj. Slikaš li malac? Ne znam kako to... Tako oni to te svadbe ganaju. To preko programa je tu. I to... I tako, ne vjerujem da ću tu kak se pomoći. To sve ono... Ja sam mislio, to će se čut. To će ono biti. Ne znam. I tako ono... To je treba možda robit neki mikrofon imat pa me... Ne znam, neki ga nekako zvučit ili nešto... To je ono... Tako da... Daj mame! Daj mame! Veci mame! Špatak! Da. Hajde!
aquí se todos los sociales están. No, no digo por una. Bueno, yo sam deporte, pero soy de... Da. Dobro, sad će i oni završati, sad u 10. mjesecu kulira završavam sve se nade. Još mu je možda ostalo. Oho. Oh, evo, snoga. E, stani, stani. Kava. As. As. Pampek ima njihove automate za kao. Da. Da, da. Da se ih punjeli oni. Mhm. Oni su već čak i pisa, ako se ne vara, ako imaju. Makar, negdje sam čuo jedan put da ovih Franka su malo bezobrazni, da oni puno traže tu što su ovi najmili aparate ili ništa. Znači, oni su jako bezobrazni. Ljudi, pauza, Pampek prvo stajalište. Evo ljudi, gotovo je pa pekara, sad idemo na drugu destinaciju, to je... Kama? Ljekarna. A nije bila. Gore, ali da. Bilo teško. Pa Hama, pa da, pa gore. Šta? Pa čak te. Da, kad se rekli, da niste čuli, neka sam, još sat vremena imamo do vježbi. Znači sad malo hranim da pojede prije nego sat vremena prije vježbi da ima ovu nagodu. Da ne vježbe puno trbuha. Da. Da mu se to dogora stegne sve. Da. I to je to, ljudi ti moji dragi. Sad idemo lagano. Tu. I onda ćemo iza ljekarne dodavat gas. I eto, idemo lagano. Dalje, znači sad smo bavili pekaru. A sada bavljamo... Ja često puta u Pampeku različit te stvari uzmano, ne znam kaj sam uzela prošli. I burek znam uzeti, i one pizzu kalcone znam uzeti, svašta nešto, tako da ono... Šta sam uzela prije par dana... Šta ću ja kad dođe ove... Ne znam. Sad... Ovaj, kad bude... Upu, pucala je gadno ovo. To je tako. Da. To se tak zove ko sebi na svom. Čekaj malo, čekaj bliše kameru. Baš nekako lovio tek. I tako, ljudi ti evo nas. Idemo u ljekarnu. Idemo dalje. Tako da. Kako to odiš? Imajno sad ovaj cijeli burik moraš pojesti. Jer moraš... Ne, ne može ti on, da, koliko... Ne, neš ti... Dobro, barem... Pola ovdje, ali pojedi jer je ovaj... Da. Čekamo sad, onda idemo svi tu. Idemo svi ono. Ne,
Papaš? Samo se ne mislim zamazati, Ivane. Dobro, što je to da? Može, dobro, evo. Kapi za, za zubače. Što vi proizvodite, gledajte ljekarne. Da, da, to pa to da. Koliko ćemo? Dajte mi dva komada toga. Znači, svi mogu. Znači, ja dalje. Dobro. Ja ću... Zajedno smo pa... Samo ti kapi. Kapi i ja dižem terapiju. Sad ti već vidiš kako bi se popeo gore. Na pun. Ja. Jel mi može to razmijeniti? To je to. Kaj su? Kapi poskupile? 4 eura. Jel da? Kad ste skužili da to ide, opa! A nije to poskupile. A tam sve bude. A i život se poskupio. Ni ženitba više nije lagana. Da, turisti. A moramo se naučiti to što. Daj ga metim u terapiju dole u bunker. Da... Hvala, budan dan. Eto, druga trasa broj 2 gotova. Da. Druga. Papa, ne znam kaj sad je zastao. Trasa broj 3. To je Hama. Hama centar. Da. Moj prijatelj. I... Tako da ono... Da, ovaj nos mučko... A znam, da. Se je zapamtim. Tako da. Da, gledam na to, da. Da, mislim da opričao onom... Obilci, oni sezamove... Šta se po pecu sipaju. Da. Sezam i sezam. Jo, ne znam. Ja znam iz vrh jede. Ne. Ili stoji, samo ruku ovak drži jede. Da. Drži jedno. Ja ću moram iz ovih dojim. Pa ne, nije to na gledanje da je prvi. Da ćeš ti morati ići za mene. Znam. No, to je sve to veri, to malo. Eto ide Fina. Fina, uvijek si mi bila Fina. Ja ne mogu vjerovat da ovi ljudi ne znaju pravila. Ajmo. Stojim na pruzi.
Joj, ljudi su mi moj podrogiran. Vidi da ide tramvaj do mene i tramvaj mora početi biti pravi mene jer... Da ne služi tu šta je se. Ovo je mi se. Da mi gadim. Neko pivo, vino, koji mi je. Da, da. Pa je zato kanica. Rajska djela, rajska slova, rajska tani. Ljudi ki šraca broj 3, vidimo se. Uvijek ćemo vidjeti. Thank you.
bili smo. Sada idemo. Supruga maloga nosi. I to sve tako da... Eto šta drugo da vam kažem. I to je to. Mi idemo dalje za iste pare. I... Ne znam šta bi vam čovjek više na to sve rekao. Jer je to tako kako je. Idemo po taj printer skočiti. Ja. Nema se ljubav vidjeti sve ako je. Znaš kad bi mi mogli dobiti Fran u popodnu? On je tamo valjda oko 5. Ili oko pola 5. Gotovo. Ima li dosta je bilo? Dosta je bilo. Dosta. Nije. Znaš šta, ti ćeš malo sad za kaznu. Nećemo šetat to, nek dolje idemo na tramvaj pa kamo gdje se gleda. Dosta je bilo. Tvojih ispada. Nisi s ničim zadovoljan. Ušranite se i nosite se i nisi baš ničim zadovoljan. Ma dobro, ajde. Ajde malo se snije. Sve je dobro, ajde. Da. Niste vas dvoje. Ja nije. Ivek, pivek. Mi živimo iz šoka u šok. Izvolite upaziti, pa mi gotovo. Izvolite razgovor, pa neće se početi dok se ne upali razgovor, gotovo. Ne možeš meni navlačiti za nos. Godinama sam pjevala u zboru i znam kako izgleda. Pomagala u crkvi i znam kako izgleda. Ne možeš me zavlačiti. Znam, robi me ne bilo. On nikad nikoga ne laže. Kaže ono, kako je. Za Robi tad nije bilo kad sam ja razvio špice i to da mi nije rekao neke savjete. Misliš da bi mi imali takvu jaku gledanost. Aha, Morgan. Špice su rađene po njegovoj konstrukciji. Znači on mi je rekao... Ajde Ivan, smiri se i ići ćeš u policu. Ne mogu te tako nositi dok si nemiran. Sad... Ajde Ivane, moramo te staviti da požurimo, ali mi nećemo nigdje tako krenuti. Dobit ćeš vodice, ako hoćeš tata ti kupi nekog soka, onaj ledeni čaj, vruće, razumijem ti, dobro, može? Ivane, dosta je bilo, sad se smiri, sad si u suhoj peleni. Ivane, ajde se, Ivane, dosta. Dosta je bilo sad. Ivane, dosta.
Eto vidite, ima nas malo veći. Tako. Malo na zeza ima naligod. Ivan je prestani. Sad je dobro. Ivan je dobro, ljubav je. Nema ga, tu je sve okej. Ne tuci se po glavi. Ja žedam, da ima ja žedam. Ne, neće, evo na. Nego su plaćali tim ljudima. To da. Ej, tako mi je. Tako mi je, tako. Svega mi je. Da ti neko ne da nego. Neko. Znaš šta, ti imaš broj od Guardiana. Do Guardiana bi trebalo otići. Ali mislim da ti Guardijan nema veze sa sestročenjkom. Nekom... Sa šupnikima. Mogu da probaj do Guardijana doći, ali imam njegov osobni broj. Mislim da čak imam njegov osobni broj ovoga. Lijepo pitanje. Pa mi ideš radi diskriminaciju. Halo. I onda ovaj župnik kaže nemojte pričat protiv crkve porotio. Svećenika ovo ono, to je kažnjivo djelo, je. A je li kažnjivo djelo da ti imaš svadbu i da ti neko iščupa mikrofon? To kažnjivo djelo, baš me zanima. Čekaj, nije da ti ne bi pozivio. Je li to kažnjivo djelo? To što njegove ovčice rade, ne znam, ne znam. Žalostno mi je. Plaćam sve, oni su bili bijesni šadli, od nas nisu dobili ni 10 eura. Zato su oni bili, ona je mislila i tu još dobro zaraditi. Da. Sva sreća. Ne, ne. Ne, znaš šta, Boga moja. Jednostavno. Sreću tako ima. Čekaj, kada će ti onda, jel ga možeš namazati? Ovo je
Tako da je to... Nema, ko je bolje. Kažem. Ne. Hvala je reba. Boj. Ošte na malo dugiče. Ajde, sjedni malo u kamica. Samo buzam sjedni. Ne moraš, Ivane, ne moraš ništa, samo sjedni. E tako. Dignut ću te ja ponovno samo da te zubiće namažem. Vidim da te zubići bole, pa to je... Čekaj, pa nije. Pa kaj nismo? Pa ne znam ja. Kaj nisam me bacio dole, prosim. Evo jedno. Jesi, evo imam nove, neotvorene ove. Dobro. Uđe odlično. Te da mu masiram zube. Stavim mu dva prsta u usta i tako masiram. I gore i dolje. Da. Dva, ova dva. Evo ga, izmasirala sam te, Ivane. Joj, tebi sunce ide. Tebi sunce ide. Sad ćeš ti zapis. Čim ti to počne djelovat, ti možda trebili kolo kruba. Da. Eto, reke, mi idemo kroz. A zubi će su ga zrezali, pa je zato bjeli. Ma da, znam, da. Znam da su ga zrezali. I sve to, to je meni sve jasno. Joj, nemoj dizat sirotinju, Bože. E, prijatelji moji, ovo je prava sirotinja. Jel je? Znaš. Čudi me oči. Mislim da na ovome plavom dijelu gdje je Unija piše Austrija. Čudi me da se Austrija no tako nešto ne reparkira. Oni se bar potom pitaju. A čuj! Znaš da si vam po nekim zemljama vozio u krivom smjeru, mislim, kao naša Dvonimirova. Da, na strani Lurske, recimo, ideš prema Džami, a na strani Burze, da ideš prema Borongaju. Kad mi ova jedna frendica pričala, kaže, znaš, ja sam ti bila sa tatom u tom, ne znam, to vozilo. Kaže, ja sam tatu stalno upozoravala da mi idemo u krivom smjeru. Kad mi vidimo pored nas kamionđe, autobusi, ovo sve, kaže, ide punom snagom. Vada, ne. Joj, vidite vas dvoje da vas vidim. Ajmo. Kako sam jedini? Da, ajmo, policajac nam drži formu. Ovo je
Ne znam koga kada ti sad kažem. Sve to... Jednostavno... Da, da. Da, da i da, da. Pa taj zelen gaj, majko svete, da oni to nisu negdje mogli metnu. Pa ono, ja gledam, nije bilo. I ova se pravi, ono, čudnovato. Rekao sam niz puta da je to jako teško da doći. Ne, to ko da pričamo, ne znam. Ali dobro, ajmo lepše teme. Šta je bilo? Uf! Evo vidiš, Goga ide kave aparat. Neko kaći. Ivane, bi ti spavao sad? Jeli? Da ja i mama malo stisnemo gasa. Pa mi nećemo doći doma do 5 sati. Ajde, Ivane, ideš u policu. Pa mi ovako, kak sad hodimo, nema mobile da... Ivane, ajde. Lepo, kaj, Ivane, ne mogu to vratiti na tegnut, Ivane, ajde. Ajde. Sad je dosta bilo. Ne mogu se, Ivane, više s tobom natezati. Ne, stvarno težak si već i ne mogu te. Nosim te od zelengaja. Eto, ljudi, idemo tu, pa da ne idem tamo cik cak. Tu ću skrenut. I onda idemo s ove. Pa ja ne mogu vjerovat, pa ko vama dade svima volan, pa to je ono da za ko ne vjerovat. To je. Kupit ćemo, samo makni ovaj da ne bi mi bacio pod kutač, ja ne bi nakon ajte. Evo, pokljel sam, sad ćemo ti kupit negdje, nešto zapratit. Evo, Ivan, pa što ti je? Prva trgovina je naša. Ne, nije, to nego sad ćemo. Ivan, nemoj više. Ništa, idemo onda mi doma i ja ću se pohodit sam bacit. Ne li tako ili ne li tako, da. Hvala ću vam. Hvala ću vam povrat, ćemo se negdje zaustaviti od dućana i gotovo. Idemo, tako moramo. Ivane, sad se usupo, daj šuti malo. A za koga bilo vas mire se. A
Ne, danas je dan krenio turbo zoom. Ja ne znam šta se danas na svijetu vidi. Koliko god mi bili svi dobri, imam nesreće što je bilo. Ivane, pa ne mogu te nositi više od gola pa te od zelenga ja te nosim, pa ne mogu više. Više, da ćemo kroz trg pa do tramvaja. Dragi naši, plan moramo promijeniti, ja se popodne vraćam sam po drugi ostatak, naravno neće biti snimljen jer Ivan ima teške manevre i to je to. Ivane, što je sad bilo? Nešto, nosi baš me briga, deri se. Ivane, zašto se sad tako ponašaš? Ivane... Je to normalno? Eto ga, mali je nervozan, ne znam zašto. Lijepo je spavao, cijelu noć je bio budan i to sve, tako da... Ivane, moraš se smiriti. Ajde, smiri se malo, nemoj se bez veze ljutiš, šta se ljutiš? Šta se ljutiš bez veze? Da. Da, nije da. Nije da, Ivane, baka je umorna, imala te tjedan dana, molila me da ju pustimo tri dana. Da. Da, i onda, što je bilo, da čujem? Ha? Da čujem, kak se možeš tako ponašati? Reci mi. Reci mi, kak se možeš tako ponašati? Gledaš samo sebe. Mama ti je trudna, ja vozim kolica, u čem je problem? Jeli? Moraš se Ivane malo smiriti. Ajde, žensko, pusti se mobitela, verglaj. Znaš, Ivane, malo se ti moraš smirati. Dobiješ pit, jer si žedan, evo, sad će tata stat u Konzum, kupit će ti nešto. Ma nije stvar u ritmi, je stvar u tome da imamo kak je izgubili sa tim zločestim zelengam i onda ona nije kriva, ona se pravi glup. Ajde, lajte, ljudeki. Preko svojih nog. Ja onda prije. Ja onda ako dva. Već prije sam. Zar ne možeš putiti tako da se malo, bar 5 dana odgovori od tebe? Bar 5 dana. Nije tražila 5 dana, neko tražila 3 dana. Odmora. Ne, nego on se onako ponaša. Da ne možeš Ivane misliti samo na sebe. Pa kako je to način? Samo ja i niko drugi. Moraš se Ivane... Mi smo te silom prilika morali od jedan dana ostaviti kod bake. Nisi bio ostavljen. Mi smo te ostavili.
Vaka te primjeri da čuvajat jedan dana. Jel te baka? Što se sada dešava? Pa kod baki si bio ono ko u hotelu. Kamo li sreće da sam ja imao tako negdje ono. A ja bi bio presvetan. Malo se smiri. Ja bi bio Ivana... Ivana noći ne spavaš i onda divljaš po danu. Izvoli se smiriti. I sad spavaj. Malo se odmori. Imaš kolice, imaš sve. Znaš Ivan. Malo se moraš Ivane skolirat, znam da ti je teško. Lijepo je, lijep je dan. To drugo da pada kiša, pa ja te vodim po kiši, pa se sam mokar. Lijep je dan. Idemo sad, možemo ostati malo i na bundeku kad kupimo printu. Nije problem. Možemo ostati i na bundeku, malo se prošetat. Možemo ti kupiti tamo čaj, čokoladno mlijeko, tamo je blizu koncert. To ti možemo kupiti. Idemo sad jedan dio busom da ne hodamo skroz po mostu i to sve. Idemo tu dole na autobus. Bilo. Pa nije stvar u tome Boga, nego vidiš da je sve usko. Vidiš da je sve ribica usko. Sad hodaš i tata će te voditi u maksim jer kad god poželiš. Tata će biti s tobom u Maksimiru dan, cijeli dan ako hoćeš. Otićemo nas dvoje, mama mora čuvati trudnoću, ona ne može. Otićemo ja i ti. Idemo na Ljuljačku, na Stokaonu, na gdje god hoćeš. Pa ćeš hodat, pa ćeš se igrat. Moliš ljude da ostane, daju povjerenje. Znači da sve druge stvari... Dužiš li mama? Tata će te voditi, nije problem. Ako je lijepo vrijeme, što se mene ovo tiče, možeš biti cijeli dan sa mnom u Maksimu. Pa ćemo se šetiti, pa ću te voditi, pa ćemo se ljuljat na Ljuljačku. Pa ćemo ići dobro, klackalice još nije za tebe, ali kad odrasteš, što? Znaš, Ivan? Zahvaćene od druge, gdje su bile, Vukovar, pa... Pa, pucalo se, čuj, pucalo se je, po Pakracu, po Daruvaru, bilo je sudirano. Ivan, ti odrastaš u mirno vrijeme. Da. Daj pokaži tati i mami malo ljubav, nemaj samo tjerat svoj ljubav. Da je tata napravo tjerao svoj inat, ne bi nimao ni suprugu, ni tvoju mamu, ni tebe, ni drugo djeta. Pa radim sve da nam bude super. Znaš li? Stvarno trudim se oko svega, ništa ne uskraćujem. Sve dobiš što god želiš, evo tata će te kupiti neku igračku ako će te to činiti mirno. Nije uopće stvarno, evo tata kad obavi ovaj najteži dio posla, ideš u trgovinu sami, evo ja ti kupim igračku koju god ti odabereš. Jel može?
jedan dana nije rekla riječi. Izvajte prijatelje kod drugog koji će čuvat Ivana. A čuvala ga. Da. Mogu reći da sam starija žena u godinama sam, ne mogu se tako dugo biljeti o Ivani. Ne govorite se sa Valerijem ili nekim drugim i odvedite malo tamo. Odi idemo, odi tu. Ovo mi je to. Sad karikiram, ali odet. Čuj, kad već po toj, kad po... Znam, ali... Ja tam neću ići. I moram. Kaži, sve... Možete malo kuriti. A što to? Ako si gladan, kupit ćemo ti opet hranu, ješćeš. Ima još dolje. Ima, pa dobro, još bolje. Ako si gladan, dobit ćeš, ješćeš. Ako si žena, kupit će, tata ti nešto za to. Da. Malo da si vidim. Znaš, ja... Sad sam ti razdre mali fan. Da, znam. Pa ljut je, da. Zato divljaš. A divlja zato što ove isto ne znaju blage veze. I onda taj mali zelenga, pa to, pa čovječ je nekako. Da. Kad bude, onda ćemo ga staviti. Pa će se opet bacati i to sve, onda to nema smisla. Tak da... To su činjenice. Kuda ću? Pali, Marta. Ljudi, pauza. Eto, ljudi, ti reci. Sad je ovo da... Što? Sad ga zubi počeo boli. Da, samo ne znam ako koliko je okej, koliko je to, on bi trebao nešto. Sad ćemo, kad se budemo vraćali po vrat, jer ima neka četnica, nešto bog, nešto, pa to... Ne, sako će ovo gledati. Gledam, taj ti čovjek je ko? Čovjek više kaže. Samo nek dragi Bog da se jednoj
snimke, bude dobar ton. I mislim da me više, da me više neće vidjeti Ruska tek tako. Otići u Svetom Jeronima i tražit ću devetu otmicu. Evo ti zašto sad ti ovo, dobiš 10 trenutka. Ja znam da. Ajda, župnik to nije malo, ali dobro, neću više komentirati, bila pa prošla. Ja ne kažem, crkva je kao crkva u redu, župnik je u redu, ali da niko nije primijetio da nije to stopirao. Ja bih tražio da se sve ide isponova. Sve isponova da se kreće. Pa da vidiš. Pa da vidiš pjesme i radosti. Dobro, nije veliki požar. Tek. Nije veliki požar, dobro. Znači da mogu ovi. Koliko ih ima 6 unutra, da oni to mogu riješiti. Da. Da ćemo ići ljudstvo. Da. Hvala. Idemo bućom, da. Sad idemo bućom, da. Kod divlja mačka. Tak je to, da.
neko hop, ali ima i neko veliko uređivanje. Eto ljudi, malo uživamo, malo šutimo, malo pričamo, uživamo u danu. Našeg sina šećemo. I tako. Pokušavamo da dobro, ne, malo raspaćemo. Kad mu bude se htjelo da leži, da bude ono ko... A možda mu je vruće ovo, po meni vruće. Ne znam kako ide. Kad ti imaš sve ovaj... klimu upaljenu, šta? Nego. Vidiš kako ima. Gledam mu. No. Ja gledam. Ja gledam tam kao ima. Šta? Aha, eto je to u paru. Aha. Neko je oto u kvaru. Neće se više vratit samostalno spremište. Gotovo s njim. Sam da jedino to kapiro. Da, joj, baš i joj. Eto, ljudi, kiraš malo pa smo stigli do busa. I to je to. A onda kad dođemo doma, onda se ja primam daljnjeg montiranja i toga svega. Sve što, kako i gdje dalje. Vidjet ćemo sa svadbom šta je napravljeno. Makar... Joj, šta je to sve puno bicikala. Ajuj, mene. Ne znam šta bi čovjek više to rekao. Tako da... Treba li tebi dobro? Ha? Da tebi dobro? Pa ne znam, nekako ono... Danas tako se tako nekako... Vučeš. Nije dobro, bomo se prema, bomo išli doma, ako nije dobro. Nije dobro, nije nego, nije teško njega nositi. A znam, a kaj dok ne zaspi, onda ćemo, će nam biti jednom i drugom lakše. I tebi i meni svi. Znam, riba, znam, znam. Kad će on, kad uđemo u bus možda bude u spavom. Budemo se mi negdje malo sjeli, što bi rekao moj djeda počinuli malo. I dobro, imam samo taj maknut printer sa lagera. Da nam je barem u tom dijelu lakše. I to je to. Thank you.
Ivana. Kažeš bok? Bok, mašeš? Sad smo povučeni dole. Ha? A sad smo povučeni u garažu. Nis. Ne, nismo. Ajde, dobro. Kako ti ne da tako brzo imaš? Dobila se s nama. Kaj si mi punila baterije? Reci, ja si mi punila baterije, reci. Ako se baterije napunila, reci. Mogla bi mene malo pošlepati. Popust od 20 do 30. Baš me zanima gdje je tu Marina kupila hajdu. Gdje je to uletila? To me zanima. Nadam se da lift radi, ali ne kao pomena opet. E, ako opet lift ne radi, pa ja ću se ukokat. Da, pogodio se. Ljudi, evo nas ljudi, mi smo na Bundeku izašli iz autobusa. 248, pa on je već gledan, zato on je divio. Pa, okej. Dobro, sad ako ovo riješimo, onda ćemo negdje sjesti, dati mu jesti, gotovo. Ima tamo blizu lokal, pa možemo sjesti. Da, možemo. Zato on je divio, pa gladan je, pa njih je čudno. Stavno nam signalizira gladan. Vidiš, Ivan, kamion. Zeleni kamion i Hrvatske vojske. Da. To ti se zove maskirna boja. Vodit će tebe tata sad u idućoj godini. Ja i ti ćemo ići sami, jer će mama morat biti doma. Da ćemo ja i ti, kad bude bila iza vozi. Tata ima tamo... Tata ima tamo jedno prije. Da. Tata ima... Samo jednog prijatelja i onda ću te provesti. Ivane, smiri se! Ne, ti ne kužila sam tu pored oči. Ne, može ga tu. Može ga pomoći tu. Put, put, Ivane, ajde smiri se. Ne plaćeš mi gledaj, Ivane. Smiri se.
Ja, ovaj semafor je najgori u Zmajskom. U Zmajskom ovom. Ajmo. Pa vidim, kao je bilo? Kažem, sve na koriku. A jesu, da. Jesu, jesu. I kompjeti, pa. A, to ti je tak. Ja sam se tu nekad znao i trčat. Preko ovih svema. Ja ti eto, vidite, pomalo dolazimo. Pomalo dolazimo, evo imamo tu i kafeć, budemo se malo prisjeli. I to je to. Uff, idemo i pozdrav, pa možemo kupiti stvari. A, ne mislim da ja da tu budeć. Jer čudet je da platit na račun, pa čudet konzum klikl. Ne mislim, toliko sam iscrpljen da ono... Mogu da danas nešto malo sitnicu neku kupiti i to je to. Tako da... Eto ljudi, tu smo pred kanosom. To je to. Ljudeki, mi smo kupili sve kaj nam je trebalo. Sve smo kupili, platili smo sve i to je to, ljudeki moji dragi. I hoćemo malo do Bundeka i... A onda idemo tu gore na cestu pa to... Pa ćemo malo sjesti tu i... I to je to, zatvarat pomalo vlog. Eto, dragi naši... Vidjeli ste danas naše sve, gdje smo bili, šta smo radili, kupili smo printer novi jer je onaj pandrknuo i tako svašta nešto, sad ćemo vidjeti kako će to sve funkcionirat. Tako da eto, moj printer je navodno pandrknuo do daske, a čujte, to je tako kak je i to je potrošni materijal, to je ono, još jedan sreće, moje star 3,5 godina, ali dobro, da nešto nam treba to sve održavati. Tako da evo, tu ćemo ići malo do prve Bundeke klupe, malo se odmorit, popit, osvježit se. Evo se da vas malim, večer nije cijeli dan spavao, zaspao je, došli smo na terapije. Probudili smo ga,
I sad je nervozno toliko da mi više... Ivane, smiri se! Podzelim ga, te nosim, šta ti je? Ivane, dobro, evo, kad ću te ja ovdje, pa ću te pobundati. Dobro. Nema smisla. Kad ću ti tato na to, tako ti je kupio. Kad ću ti tato stati tamo na bundu, pa ću ti tato da na to ću to. Tako da. Dobro, dobro, Bobi, evo, sad ćemo sjeti, sad ćemo mu valjda izgledat. A ovaj semafor, kako mi po živcima, ono, kad će se otvorit, kad neće ovo, ono, pa to. Ajde, taksi, ajde. Ajmo. I tako, tako da, eto. Današnji dan, ajmo reći se ukupno, dobro završio. Eto, jedino to što je bilo sa crkvom i sa našom svadbom. Ne znam do koga je bila krivnja. Stvarno, nek se niko ne ljuti na ovom dijelu, jer, eto, ja ću na tim videima malo bolje poradit, ali naravno da ćemo vidjeti ko je to meni zdrmo svadbu, to nije u redu, znači, ne bi mi niko lagao, pogotovo ne moj prijatelj koji niz godina, što se događa? Sad se sjetio da ću migavac, maj. Sorry, ljubavi, vidiš da ovaj Bosanđeros ne zna dati žmigavac ranije nego pri zavoju. Se sad sjetio. Ovaj. Tako da nikoga ne proziva niti ništa, ali mislim da je svećenik župnik kogod da je trebao malo pripaziti na to, znači, tako je kako je. Ja ako spasim ovaj put svatbu i to sve, drugačije će se stvari dogovarati. Pogotovo sad, jer ću imat veliki plus na krstitkama. I sad ću investirat kod župnika da budu mikrofoni svi popaljeni. Ja hoću vidjet kod župnika da imam mikrofon. Znači, više mu tolerirat neću da on bude bez mikrofona, na razglas. Ako neće to tako biti, onda će biti upaljen moj mobitel i bit će moji mikrofoni upaljeni. Tako da bit će od tih stvari kaj će biti. Tako da eto, ja znam da su neki možda bili i u crkvi ljuti, da se trebalo svašta nešto i plaćati. A trebao si možda curama? Da, ponješti jedan mikrofon pa curama, dati mi trefon. Trebao sam, da, sam ne. Samo što bi onda neko morao biti za mojim mobitelom. Noć. Trebao sam ja robu, tuda, hvala mu išlo na kameru. I poslije preseliti na kumu, a ovi ne se fučkaju. I to ću reći župniku i svima. Tako da... Ono na ulazu u prvu klupu. Da, tu ne ide. Tu nema klupe, tu ali na ovoj strani ne ide mora biti. Tako da, eto, ljudeki moji dragi, žao mi je, ja ću radit na tome da se... Hvala se spasila svadba, a vidjet ćemo, to je tako kako je. Ajde, ljubavnici, idemo. Mi smo mogli... Čekaj, evo ima i tamo puta, čekaj. Tako da, nemam protiv nikoga ništa, ali se zna.
Eto ljudi, mi zatvaramo današnji video, bilo nam je drago, evo, supruga i mališa u današnjem cijelom repertuaru, mi se vidimo u idućem videu. A idući video će biti doma, vidjet ćemo što ćemo snimati, kako, a do tada lijep pozdrav, čuvajte se, pazite se, mazite se. Šerajte, lajkajte i to je to. To je to. Čekajte da snimim jednu sliku, vidiš kako je. Kako smo lijepi, vidi, priroda oko nas.